Čekaj, Jaco, ovaj, brate rođeni, znači imamo uloga NIS-a, zapravo firme Ruske države, 2015. Imamo podatke o kojima si govorio i ti, a govorio sam i ja, a i objavljivali smo na kraju krajeva na društvenim mrežama, da je većinski vlasnik Rio Tinta Kinalko. Kineska firma koja se bavi aluminijumom je vlasnik 14,5%, a ne znam, prvi sledeći vlasnik tipa je 2-2,5%. Pa onda imamo dolazak Šolca, ovaj, koji je zapravo nama ovde predstavljen tako da su to do kraja dogovoreni maltene i termini kad se sve radi i šta se radi. Kaži mi, onako, ako možeš nekako da zaokružiš tu priču, pa... Kako kaži... da se to veže u ikakvu smislenu celinu? Ko je sve umešan i kakav je smisao svega? Ono što treba pomenuti, pošto smo delili tu informaciju, da postoji britanski penzioni fond koji je vlasnik 2% Rio Tinta. Međutim, vidi čuda, upravo taj britanski penzioni fond se javlja kao kočničar daljih radova Rio Tinta. Ja ću to pitanje ostaviti bez odgovora, ali gde je taj centar moći koji zapravo može Srbima da pomogne da izađu iz ove situacije i da li Srbi mogu da ponude nekoj od velikih sila nešto da ne bi ovde bilo kopanja litijuma? Šta god to bilo, jer sada se više ne postavlja pitanje politike, morala, stava. Ovde se postavlja pitanje golog opstanka srpskog naroda i Srbije kao države. I u tom smislu, pošto je sve bolje od kopanja litijuma, ja kažem da treba učiniti sve i napraviti bilo kakav pakt sa bilo kime ko će srpskom narodu da pomogne da se otrese kopanja litijuma. Dobrodošli na Srbija Global kanal, a mi smo... I to, o tome ćemo pričati odmah na početku emisije. Dakle, mi smo u prethodna 4 dana pustili jednu anketu i u toj anketi čak 77% ispitanika tvrdilo je da će demonstracijama i pobunom biti zapravo sprečeno kopanje litijuma u Srbiji. Učestvovalo je za ta 4 dana preko 4000 ispitanika, što je zaista više nego dovoljno. U toj istoj anketi da je kopanje litijuma gotova stvar i da se zapravo ne može sprečiti, smatra 17% anketiranih, do svega 4% podržava kopanje, smatrajući da je to šansa za ekonomski napredak Srbije, a 1% se izjasnilo tako da ih ova tema ne zanima. Šta možemo, Aco, da kažemo na osnovu ovih dobijenih rezultata? Pa ja samo kratko da ispravim da... na kraju je to bilo 78%, što su i mogli da vide na našim ekranima naši gledalci. To se desilo, znači, u par minuta ili sat vremena, pa, kako sam ja gledao. Kasnije, da, malo, pošto on zaokružuje te procente, nije ni bitno, to sam izvodite procente, što znači da je, u svakom slučaju, blizu 80% ljudi smatra, odnosno kaže, tvrdi, da će biti sprečeno pobunom. Sad, to otvara pitanje Trećeg srpskog ustanka i to će biti tema naše emisije. Znači, analizirat ćemo da li je zaista to razlog za nekakvu pobunu, onda šta je potrebno zapravo da bi neka pobuna u istorijskom smislu imala smisla, imala svrhu da dovede do nekog cilja, onda istorijski gledano kako su izgledale određene pobune koje nisu imale adekvatnu organizaciju, odnosno organizatore, odnosno nisu imale viziju kako doći do cilja, a to je pre svega takozvani prvi srpski ustanak. Mada to naravno nije prvi srpski ustanak, jer srpskih ustanaka je bilo na 30-40 godina u Osmanskom carstvu, ali dobro, naša historiografija to zove, kako već mora. I naravno analizirat ćemo uopšte i neke geostrateške odnose koji utiču na srpsku stvar generalno, pa i na to kopanje. A pre toga, ajde, što se kaže, da se zajedno osvrnemo na rezultate te ankete u kojoj zaista učestvuje ogroman broj ljudi. Naravno, neko će reći to je nekakva publika koja gravitira našem kanalu, tačno. Ali ogroman je broj ljudi učestvovao u anketi za vrlo kratko vreme
i ogromna je ta većina. Prvo pitanje koje se postavlja jeste da li su Srbi i Srpkinje zaista spremni da brane svoju vazduh, zemlju, vodu, ili je to sve samo preko tastature, da kažem, deklarativno, da li zaista postoji takva spremnost. U tom smislu, red je da i ti i ja podelimo neki svoj utisak, evo ja ću reći prvi. Ako gledam ono površinsko što se može videti, onda bih mogao da se složim sa ovom opcijom 1, da je većina ljudi zapravo mrtva u tom nekom smislu pobune, u tom nekom smislu društvene spremnosti na društvenu reakciju, na borbu za neki opšti društveni, narodni, nacionalni cilj. I onda bih rekao da nikakve šanse zapravo nema tu da se zaista dođe do nekakve pobune, a tome bih dodao i činjenicu da mi nemamo ni opoziciju, da mi nemamo ni, kako da kažem, neka udruženja građana, da crkva nije na strani naroda i da, naravno, o Srpskoj akademiji nauka glupo i trošiti reči, mislim, to je nekakva bivša institucija, ona postoji samo na papiru. I jednostavno u toj situaciji ja nisam neko ko deli mišljenje da postoji zaista spremnost u srpskom narodu za nekakvu pobunu. Međutim, sa druge strane, mi smo svedoci da je kroz istoriju mnogo puta srpski narod najviše iznenadio, odnosno najjaču reakciju imao upravo u trenucima kada je najviše ćuto i kada se činilo da više nema nikakve kohezione i mobilizacione faktore koji mogu da ga dovedu do nekakve promene koja bi bila bitna za državu i narod. Dakle, sve u svemu, znači ja to vidim na jedan, kako kažem, dihotom, na jedan način koji, ako gledam, da budem, ono što se kaže, koncizan na kraju, ako gledam čisto površno i ono što se vidi golim okom, to je da spremnost zapravo ne postoji i da taj rezultat u anketi zapravo samo odražava jedan gnev naroda, ali ne i samu spremnost da izađu na ulicu. S druge strane, istorija nas uči da srpski narod nikada ne treba podcenjivati u tom smislu, a pogotovo ne treba podcenjivati uticaj stranih faktora na takve događaje u Srbiji, znači na pobune, revolucije, ustanke i slično. A o tome ćemo pričati nešto kasnije. Sad mislim da je red da ipak i ti kažeš nešto o tome koji je tvoj utisak, što lični, a što ovako, da kažem, kako vidiš situaciju u narodu. Mislim da je, da si potpuno u pravu kada kažeš da je gnev, jedan očaj prisutan, da su ljudi jednostavno kao skrhani. Mislim da je atmosfera neuporedivo gora nego, recimo, tamo krajem 90-ih kad su se dešavali one tektonski kod nas promene i tako dalje i tako dalje, kad je na kraju krajeva bio i ono bombardovanje i šta sve nije tu bilo, sukob sa NATO-om i tako dalje. Znači, to je moj utisak kako je raspoloženje u narodu. Da li ja mislim da taj i takav narod zaista može da nešto nekakvim demonstracijama i pobunama, kako smo mi to krstili, zapravo i promeni, teško. Sa tobom bi se jednako složio u tome da nas istorija uči, ali ajde kažem da budem potpuno pošten pa da kažem da ja nisam neko ko je merodovan da o tome govori, jer ja, kad su se promene dešavali, ja sam ih najmanje očekivalo, a ispalo je da si ti apsolutno u pravu kada kažeš da onda kada je narod nekako najviše ćuto, kada se to nije očekivalo i u našoj bližoj i onoj daljoj prošlosti, zaista su se nekakve promene i dešavale. E sad, da bi se promene desile, po mom dubokom mišljenju, mora postoje dva preduslova, a to je, znači, neko to mora ovde da organizuje i mora postoji neki inostrani faktor. Pošto ćemo o tom inostranom faktoru tek da pričamo, ja te pitam, a šta to zapravo znači, pa da polako i prelazimo na onu istorijsku dimenziju ustanaka i tako dalje i tako dalje. Treba reći ono što je očigledno svima, da je nama ovde predstavljeno kako je litijum zapadna priča. Međutim, mi smo svi svedoci svih ovih godina Vučićeve vladavine da se radi o neprestanoj maskirovki
o toj KGB-ovskoj igri Vučićevoj, gde je neprestano se radi jedno, priča drugo, treće misli. I ono što smo mogli da vidimo do sada jeste da prozapadni mediji, Nova i N1, apsolutno i bez ikakve zadrške od početka pa do kraja, a tu je i danas, list danas, napadaju kopanje litijuma u Srbiji. Znači da prozapadni mediji, za koje znamo da su čak i imovinski preko Petreusa, tako, bili povezani sa nekakvim pipcima, dugim pipcima CIA, da ne kažem američke duboke države, da su ti mediji apsolutno protiv kopanja litijuma i svih ovih godina, znači, nepokolebljivo se bore protiv toga. Dakle, ukoliko bi zaista Zapad stojao iza toga, to zapadni, prozapadni mediji ne bi radili. Znači, situacija je komplikovana. Ko stoji? Tu, zašto pričamo ko stoji? Pa, mi prvo moramo da znamo ko stoji iza toga, iza tog projekta, da bismo mogli da govorimo o tome kakvu spoljnu političku podršku treba da traži srpski narod i vođe srpskog naroda u borbi za očuvanje svoje države. Kad to kažem, ja ne mislim da je ikada u istoriji postojala bilo koja velika sila koja nas je volela ili koja bi srpskom narodu dala podršku jer ga voli. Naprotiv, ja samo mislim i znam, duboko sam ubeđen u to jer znam na osnovu istorijskog iskustva, proučavanja, a i ljudskog iskustva, da prosto male države kakva je Srbija, znači male po obimu, po broju stanovnika u nekakvim svetskim okvirima, jednostavno moraju da plate nekoj od velikih sila reket, da budemo potpuno otvoreni, tako, da ne zamagljujemo stvari. Znači, nekakva priča o vojnoj neutralnosti, to je priča srpske UDBA, te NKVD-ovske tvorevine iz 1944. godine, koja zapravo je samo sebi dovoljna oligarhija i koja zapravo priču o vojnoj neutralnosti koristi za šta? Pa da jednostavno prodaje svakoj sili šta joj treba, da joj daje svakom šta treba, znači dođu Kinezi, hoće zlato, hoće ovo, hoće ovo, evo ti zlato. Hoće Rusi naftu, energetiku, evo ti naftu, energetiku. Hoće, ne znam, Nemci, nazovimo sad po znacima navoda litijum, pošto ćemo vidjeti da to baš i nisu Nemci, odnosno nisu samo Nemci, evo ti litijum. Neko hoće, šta ja znam, nekakve resurse, puteve da gradi po Srbiji, ne znam, Amerikanci ili neke američke firme, evo ti, ti gradi puteve po 2, 3, 5 puta većoj ceni, izvoli. Neko hoće Kosovo, evo ti Kosovo. Znači, to je sistem rada ovdašnje UDBA i te oligarhije, čiji je ovaj takozvani, moram kažem takozvani predsjednik Srbije, ovaj, čiji je on samo eksponent, znači on je samo jedna figura i političari su generalno uvek samo figure tog dubokog aparata. Dakle, kada sve to znamo, mi shvatamo da moramo da ljudi koji vode te proteste, koji eventualno imaju nameru da organizuju nekakve pobune, nekakve ustanke, meni su malo to smešne reči, ja smatram da je to generalno prevaziđeno, ali to je sada trenutno aktuelno kao nekakva terminologija u našem društvenom prostoru, pa i mi koristimo tu terminologiju. Međutim, kažem, ako bi to hteli da rade, oni bi morali da imaju adekvatnu podršku nekog od jakih centara među velikim silama. E sad da još malo tu priču razjasnimo. Ali znači, možeš ti da staneš za sekundu, da ja razjasnim nešto. Da razjasnim ljudima, pošto vidim da će ovaj priča postaje polako sve zanimljivija i sve interesantnije, bar što se mene tiče, da razjasnim ljudima da tvoje knjige, knjige Aleksandra Šargića, Nije bilo Seobe Srba na Balkan, Srpski pogled na svet i praistorija Srba mogu naručiti jer me ljudi kritikuju i kaže nikad nisi dovoljno jasan. Evo, bit ću apsolutno jasan. Znači, te knjige možete naručiti putem maila, što ćete i videti na našim ekranima, srpskaprodavnica@gmail.com. Potrebno je u okviru maila, naravno, navesti knjige koje naručujete,
i potrebno je navesti podatke naručioca, odnosno ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon. Mi te knjige šaljemo post ekspresom, plaća se pouzećem i sad šta želim da kažem i što je već vrlo bitno, time pomažete pod jedan rad naše produkcije, produkcije Srbije Global, a pod brojem dva, time zapravo, ako već imate knjige, a želite nekom da ih poklonite, time širite istinu, kao što se mi, evo, već godinama unazad trudimo, pa i u ovoj emisiji, da govorimo istinu. Aco, ja sam te prekinuo sad, ali ti nastavi tamo gde si stao. Pa, želeo sam samo da ljudima još dodatno razjasnim da ovde u ovoj priči postoje nekakva tri nivoa interesa. Jedno su pre svega privatne kompanije, i privatnici, odnosno privatna lica koja stoje zapravo suštinski, oni stoje iza kopanja litijuma u Srbiji. Zato je tako teško shvatiti na geostrateškom nivou uticaj jedne sile, druge, treće, četvrte, pete. Zašto, ne znam, američki ambasador i ruski ambasador podržavaju istu stvar u Srbiji kad su to potpuno, jel tako, na prvi pogled zavađene strane, kako je moguće da samo u Srbiji savršeno se slažu i oko Vučića i oko litijuma i oko vlasti, oko svega se savršeno slažu. A kako, ne znam, te stvari funkcionišu? Pa funkcionišu zato što tu postoje privatni interesi. Znači, svi su oni ovde privatnici. Svi ti ambasadori, jedan, drugi, taj, oni su ovde privatnici. Još od onog Montgomerya, oni se ovde ponašaju kao privatnici. Znači, oni podnose neki izveštaj State Departmentu ili već nekoj tamo svojoj vladi. I sad tu ima dva, tri neka lika u nizu, u toj hijerarhiji. Svi su oni zapravo potkupljeni ogromnim novcem koji stoji iza tog projekta i sa domaćom udbaškom oligarhijom ovde prave svoje talove, znači zarađuju stotine miliona evra, da ne kažem milijarde, i tako ta priča ide. E sad, to je prvi stupanj. Na drugom stupnju su države, tako, znači država Nemačka, država Kina, država Amerika, država Britanija, država Rusija. I one pak drugačije kanališu svoj, nekakav interes. Neke se javljaju kao pokroviteljke te priče, neke ćute. Međutim, imamo i treći sloj, a to je, da kažemo, ta duboka država koja nema ni narod ni naciju. I ona ima tek nekakve svoje posebne interese koji povezuju ove privatnike i, kako se zove, i ove državne interese. Tako da je jako, jako teško. Mislim, ne znam koliko ovime pomažem ljudima, ali mislim da je dobro da shvate tu disperziju, znači tu raslojenost tih interesnih struktura, da bi mogli da razmišljaju. I mislim da ovime pomažem ljudima koji imaju neke ambicije da vode nekakve pokrete ili nekakve proteste ili pobune, da znaju kako treba zapravo ispravno da razmišljaju ako žele da dođu do cilja. Znači, da ne prođu onako kako su prošli srpski ustanici u prvom srpskom ustanku, jer ispalo je zapravo da je, ne znam, ono otprilike trećina raseljena, trećina pobijena, a trećina ljudi ostala. Mislim, to je rezultat jednog ustanka koji nije imao pravac, koji nije imao međunarodnu podršku, koji nije imao viziju i cilj kako da dođe zapravo do zapravo ostvarenja svojih ciljeva. Jer pobuniti se, ući u fajtu, tuču, to je lakši deo priče. Ali kako zapravo izvući zemlju iz ove užasne situacije, izvući narod iz ove situacije koja liči na to da bi mogla da ima za rezultat potpuno gašenje ove države, odnosno pre svega gašenje ovog naroda, raseljavanje velikog broja ljudi sa ogromne teritorije, pražnjenje teritorije, uništavanje, znači, teritorije za život, onemogućavanje uopšte života ljudi, jer mislim, gde se prospe sumporna kiselina u ogromnoj količini, pa to nekako već dođe do reka ili podzemnih voda, ja tako, to baš više i nije neko mesto za život. Manje više što je raskopano, ali pričamo o hemiji. Tako da kažem, ja bih sada ovde uveo i neke informacije. Možda su ove informacije mnogo ekskluzivnije od nekog 14. 15. minuta ili 16. u kome dolaze u ovoj emisiji, ali nema veze, ko gleda, ko ima strpljenja, on će doći do ovih informacija. Dakle, jednostavno postavio bih pitanje javnosti, konkretno NIS-u,
ruskom NIS-u, da li je 2015. godine Rio Tinto angažovao NIS, koji je u tom trenutku u vlasništvu ruske države, dakle, da li je Rio Tinto angažovao kompaniju NIS da izvrši istraživanja za njih i da zapravo preko firme koja je bila podizvođač radova započne ne samo sa istraživanjima na osnovu kojih je Rio Tinto saznao koliko zapravo litijuma ima tamo, već je preko tog podizvođača došlo i do toga da su pravljeni prvi pregovori ubeđivanja, anketiranja i započeta kupovina zemlje od seljaka. Dakle, da li je Rio Tinto za taj posao angažovao 2015. godine NIS i da li je zapravo NIS time, naravno za novac kao poslovni, je li tako, poduhvat, ali oni su vrlo dobro znali šta rade i to je ruska državna firma, praktično ako ćemo da gledamo, i to je, a mi znamo da su oni uvek pod paskom tamošnje državne bezbednosti i države, dakle, da li je, znači, ruska kompanija NIS i ruska država svesno radila istraživanje 2015. za Rio Tinto, pa i sve ono što je dovelo do prvih otkupa zemlje i zemljišta tamo u Jadru, jer znalo se još iz 90. godina da postoji litijum u Srbiji, ali se nije znala tačna količina, nije znalo koliko to zapravo je zahvaćeno područje time i koliki je zapravo taj potencijal, sve do tog istraživanja koje je, je tako što postavljamo pitanje, za preko podizvođača radova za Rio Tinto radio NIS. Dakle, mislim da srpski narod zaslužuje tu vrstu odgovora o ulozi NIS-a i Rusa, odnosno ruske države, nemaju Rusi kao narod s tim neke velike veze, nego ruska država, oligarhija, tamošnji KGB, tako interesne strukture. Dakle, da li oni mogu srpskom narodu da daju odgovor na pitanje jesu li oni dali logistiku, naravno, kažem opet, na poslovnoj bazi, Rio Tintu 2015. da započne to ovde, jer zapravo Rio Tinto bez toga ne bi taj posao mogao ni da pokrene. I što je još veoma važno reći, da je ruska država, pa i ruske firme u tom trenutku, znači 2015. godine, već godinu pa i više dana, bila pod sankcijama Zapada zbog aneksije Krima, te samim time taj posao dobija na većem i dubljem značaju. Čekaj, Aco, brate rođeni, znači imamo uloga NIS-a, zapravo firme ruske države, 2015. Imamo podatke o kojima si govorio i ti, a govorio sam i ja, a i objavljivali smo na kraju krajeva na društvenim mrežama, da je većinski vlasnik Rio Tinta Kinalko. Kineska firma koja se bavi aluminijumom je vlasnik 14,5%, a ne znam, prvi sledeći vlasnik tipa je 2-2,5%. Pa onda imamo dolazak Šolca, koji je zapravo nama ovde predstavljen tako da su to do kraja dogovoreni maltene i termini kad se sve radi i šta se radi. Kaži mi, onako, ako možeš nekako da zaokružiš tu priču. Pa kako da se to veže u ikakvu smislenu celinu? Ko je sve umešan i kakav je smisao svega? Ono što treba pomenuti, pošto smo delili tu informaciju, da postoji britanski penzioni fond koji je vlasnik 2% Rio Tinta. Međutim, vidi čuda, upravo taj britanski penzioni fond se javlja kao kočničar daljih radova Rio Tinta. I, znači, to je zapravo fond, dakle, suvlasnik Rio Tinta, koji je zbog rušenja istorijskih arheoloških spomenika aboridžina u Australiji, kao i zabrinutosti za zagađivanje voda, a posebno podzemnih voda, tražio od kompanije Rio Tinto i od menadžmenta da podnese ubedljive dokaze da se takve stvari više neće ponavljati, odnosno da postoji bezbednost za vode i podzemne vode tamo gde Rio Tinto planira dalje da radi kopanje litijuma. Onda je menadžment Rio Tinta radio nekakva istraživanja
kojima je po svojim tvrdnjama dokazao bezbednost, međutim, taj fond, opet kažem, vlasnik 2% Rio Tinta, je odbio te njihove stavove i rekao da to nije zadovoljavajući odgovor i da nije zadovoljavajući projekat i ta igranka se zapravo nastavlja. Što nam govori da se mi zapravo nalazimo u nekoj situaciji koja bi možda mogla da podseti na 1914. pa i 1941. godinu, kada je bila u pitanju borba za energente na kojima se zasniva svaka civilizacija ljudska, pa i ova naša, dakle najbitniji je energent, pa se za energente i vode ratovi, što će reći šta? Da Nemci imaju interes u Evropi, Kinezi ovamo, a da moguće Britanci pokušavaju, pa sad praktično preko tog fonda koji je suvlasnik Rio Tinta, da zapravo na jedan njima svojstven lukav i prepreden način da zapravo zablokiraju tu nemačku priču. Znači, postoji velika mogućnost da prozapadni mediji, N1, Nova i Liz danas, zapravo kopanje litijuma napadaju štiteći duboke interese britanske kraljevine, odnosno pre svega engleske, Engleza, i u tom smislu treba biti jako, jako oprezan, a pogotovo ljudi koji organizuju te proteste, jer se postavlja pitanje da li Britanci to rade jer oni žele naš litijum, pa da izbace ove igrače iz priče, ili jednostavno vide šansu da se ponovo, po već ko zna koji put u istoriji, srpski narod instrumentalizuje u borbi protiv Germana, a na temi, jel tako, borbe za energente novog doba. U tom smislu ti si radio emisiju o nafti, gde si, na Tribalija Global kanalu, gde si objasnio da je cela priča i prvog i drugog svetskog rata bila nafta, a litijum je očigledno nova nafta, pa sad bilo bi dobro da uzmeš reči da nešto kažeš što mi da objasniš. Tako je, priča prvog i drugog svetskog rata jeste zapravo priča o nafti. Ta priča zapravo počinje, ako možemo da kažemo tu, s kraja 19. i početka 20. veka, kada nemački pronalazači, izumitelji, pre svih Benz i Diesel, prave motore koji treba da rade na naftu. Međutim, Nemačka koja u tim trenucima, kako sam to i rekao, od kraja, odnosno zadnje kvartala 19. veka, pa i sve s početkom 20. veka, pravi najveći ekonomski rast u Evropi, pa možemo reći i u svetu, Nemačka pokušava da dođe do nafte, jer je postaje jasno da je nafta energent budućnosti i budući da najveća tada sila, najveća talasokratija koja je zapravo, šta to zapravo znači, pa drži sve zapravo najvažnije morske puteve, Velika Britanija, o njoj pričam, da bez Britanaca nema ni prenošenja nafte do Nemačke, a to znači nema ni daljnjeg napretka, jer ugalj pada u drugi plan, što se vidi na osnovu svih statističkih podataka, i države počinju da prave svoje planove isključivo sa koliko nafte raspolažu, a što će se najbolje očitovati u Drugom svetskom ratu, kada postaje jasno da 70% nalazišta nafte u tom trenutku Sjedinjene Američke Države drže i što će biti njihova osnovna prednost i zbog čega će na kraju krajeva pre svega Amerikanci rešiti Drugi svetski rat, kao što će svojim ulaskom rešiti i Prvi svetski rat. Dakle, šta želim da kažem? Nemci tada dolaze na ideju da jednostavno zaobiđu Britance, jer od, pa možemo reći, kraja 17. veka postoji jedno preduzeće, Lloyd, čini mi se da se zove, ja ga tačno i navodim, koje zapravo naplaćuje porez, odnosno zaštitu svima onima koji idu brodovima, trguju. Lloyd, naravno da je Lloyd najveće osiguranje, najveće pomorsko osiguranje. Tako je, tako je. I kako bi Nemci zaobišli Britance u toj priči, oni dolaze na ideju da prave prugu, i to je
potka cele priče i ja mislim da je to i osnovni uzrok Prvog svetskog rata, to je plan izgradnje pruge Berlin-Bagdad. Preko Beograda. Preko Beograda. Preko Srbije, mislim. Tačno je. I zašto sad napominjemo preko Srbije? Ne zato što smo mi Srbi, pa sad volimo da uvek sami sebe stavljamo u prvi plan. Nego što će se ubrzo pokazati da će ono što, baš što si ti Aco i rekao, Srbi zapravo biti iskorišćeni pod jedan, da budu neko ko će osujetiti taj germanski plan, a drugo biti gurnuti, znamo šta smo prošli u Prvom svetskom ratu i znamo kako se završio taj rat bez dve trećine maltene naše populacije, a sve to da bi se osujetili nemački planovi. Zanimljivo, da je to tačno, govori nam jednostavno pusta i čista statistika. Do negde 1900, pod jedan, plan koji je bio i koji je morao, da ne zaboravim to da kažem, da se ispuni, jeste da se sa trona pomeri dinastija Obrenović. Pomeranje dinastije Obrenović biće jasno i zbog čega, pričat ćemo nešto i malo kasnije, ali zato, pre svega zato što su to ljudi koji su imali jasan plan u kom smeru treba da se razvija Srbija, pod brojem dva oni nikako ne bi dopustili ono što se desilo u nastavku cele priče, a kad je dinastija Obrenović ne samo pomerena, nego zatrta, onda su instalirani Karađorđevići, zapravo britanski ljudi sve vreme, koji su najpre bili onako kritikovani od Britanaca, Srbi su predstavljani kao maltene divljaci, Indijanci, Evrope, ne znaju o čemu se radi, a onda sredi, neverovatno, gotovo preko noći, od istih onih ljudi koji su Srbe predstavljali tako kao što sam rekao, znači, sledi zaokret preko noći kada je postalo jasno da tu prugu Berlin-Bagdad treba minirati u Srbiji, odnosno treba je obavezno skloniti, da šanse nema da ona tu prelazi, onda Srbi postaju, znate šta, ja to zovem, i to je citat, to ja nisam izmislio, nego glavni engleski čovek koji to radi, koji će obučavati posle i obaveštene oficire Engleze koji će biti ovde, pa će se pričati o onoj utakmici, ako se sećate, tako i počelo dok traje austro-ugarsko bombardovanje Beograda, u to vreme se igralo utakmice između nekakvih, meni nikad nije bilo jasno ko su ti britanski vojnici, odakle oni, i šta traže oni uopšte 1914. godine u Srbiji, igraju fudbal sa nekom našom ekipom, još se prodaju karte za tu utakmicu, rekao, pa ko su ti britanski vojnici, pa to su ti britanski vojnici koji će obaveštena služba Engleske instalirati u Srbiju i kojima će biti plasirana matrica da su Srbi zapravo čuvari kapije hrišćanske Evrope. Neverovatna stvar. Velike ideološke priče da se pokrije borba velikih sila za energente i da time zapravo stavimo, da kažemo, jedan zaključak na taj deo priče, pošto ćeš ti raditi još novih emisija, a predlažem ljudima da pogledaju tu emisiju na Tribalija Global kanalu predno mesec dana urađena, da odu tamo na video sekciju pa će da nađu nafta i to. I da se vratimo, znači, na tu priču i da izučemo zaključak iz toga što si rekao. Dakle, mnogo je važno govoriti o tome šta je zapravo razvojni potencijal Srbije, šta je to što nije razvojni potencijal i što nikako ne sme da se radi, ali da bismo govorili o tome da li je nešto šansa i potencijal Srbije, da li nešto mi treba da radimo ili ne, mi prvo moramo da rešimo bezbednosni problem ove države, jer u svakoj državi se prvo rešava bezbednost, znači bezbednost i suverenost granica. I za to neko mora da se plati reket. To je jasno svakome, jer ako ne platiš nekome, platit ćeš svakome. Znači, ako nemaš plaćenu zaštitu jedne nevelike sile, onda ćeš plaćati svakoj velikoj sili šta god od tebe potraži, pa koja te više, da prostite, nategne, njoj ćeš dati više i to je ono što se Srbiji... Što vidimo na delu. To je ono što se Srbiji dešava, a to se zove jednim lepim imenom vojna neutralnost. E, u tom smislu treba, kako se zove, a smešno? Pa smešno, vojna neutralnost, a reket plaća svima. Samo još ne znam ko se nije pojavio da uzme nešto od nas. Pa da. Pa ne, znaš ono, jer kao to ti je ko znaš ono, kad se traži neki lep izraz za kurvu. Pa znaš ono, nađe milion te promiskuitetna,
te, ne znam koji sve izrazi, razumeš ono, po, znaš, ili za lošeg čoveka, znaš, ono, kada hoćeš kažeš nešto, pa onda se traži hiljadom, čoveče, kako je vojna neutralnost? Pa vi ste dali svakome sve. Znači, to je poprilično utralno. Svi su utrali unutra, razumeš, jeste. Ovaj, tako da, ja kažem, vrlo je važno, ako postoje ikakvi organizatori proteste i pobune, takozvanog trećeg srpskog ustanka, ako postoji bilo kakav centar u Srpskoj crkvi koji planira da se možda iznenadno aktivira i stane na stranu naroda, ovaj, sve će to biti besmisleno ukoliko ne postoje postoji jasna vizija o tome ko je ta velika sila koje se može platiti ta vrsta reketa koji je zapravo najmanje štetan, odnosno kako da se zapravo da nešto što je najmanja šteta za ovu državu i postavlja se pitanje u stvari kako da se uopšte spasi srpski narod da opstane i Srbija kao država, znači da srpski narod uopšte opstane na ovoj teritoriji. Jer kako ja vidim stvari, ako ovo krene, a za sad ide ka tome da će krenuti, jer nama predsednik ili takozvani predsednik ove države, on nama kaže da će on organizovati referendum za koji on već sad zna da će uspeti. Znači, on sad zna da će on pobediti na tom referendumu, kaže za, a najavljuje ga za godinu ili godinu i po dana. Pa dobro, znači, šta je sporno? Pa šta je sporno na zadnjem referendumom? Čovjek saopštio rezultate u 8.15. On izašao u 8.15 i saopštio rezultate. E, dakle, da bismo mi došli do nekakvog cilja, ja ću sada pomenuti primer Karađorđa i ustanika koji do te mere nisu znali šta hoće i preko koga hoće da ostvare, da su jednostavno tražili i nudili i Austriji i Rusiji sve živo, a da zapravo ni od koga nisu dobili podršku i da se, jer nisu zapravo uopšte razumeli odnose između velikih sila koji su uvek komplikovani, a pogotovo na Balkanu. I mi smo već o tome pričali, ali evo, ima ova knjiga Milenka M. Vukićevića o Karađorđu, dvotomna knjiga, i u drugom tomu, na 161. strani, opisana je ta situacija kada Karađorđe, pa ima sad opis i sastanka sa tim austrijskim kapetanom Šajtinskim, znači, kada Karađorđe u ime ustanika nudi Habsburzima Beograd, Šabac i Smederevo, da to budu njihovi gradovi, a da ostatak Srbije zapravo bude pod Habsburgskom krunom, ovaj, da jednostavno Srbija ima neku vrstu samoautonomije pod Habsburzima. Znači, pazite, to je bila ideja Karađorđa i sad kaže se, evo da ja to citiram, kaže da je želja celog naroda da priđe pod vlast Habsburgske dinastije jer više niti hoće, niti može snositi tursku samovolju i nepravdu. Ovo piše Karađorđe. Pošto ovde Karađorđe vlada za neko, kao misli se da je neki veliki pro-Rus bio. Onda kaže drugo. U slučaju da Karađorđe bude tako srećen da osvoji Beograd, to će po dogovoru celog naroda ponuditi njegovom veličanstvu carskom, znači Habsburgskom, kako Beograd, tako i dva manja grada, Smederevo i Šabac, s celom oblašću. I zamoliti za jednog princa od carske austrijske kuće za upravnika Srbije. Ima i treća tačka, ali neću da čitam. Eto. Dakle, naravno, svi znamo kako se završio taj ustanak, a završio se tako jer zapravo Austrija nije htela da rizikuje svoje odnose sa Osmanskom portom u tom trenutku, nije htela Srbiji da proda oružje. Rusi su slali, naravno, različite poruke i huškali Srbe na revoluciju, obećavali neku pomoć, huškali da se ne prihvati zapravo onaj Ičkov mir koji nije prihvaćen. I jer, oni tad ulaze zapravo u rat sa Turskom. Zato ih huškaju da se ne prihvati ono što je posle Miloš Obrenović molio da mu ponude kao uslove da ih odmah prihvati u okviru vođe drugog srpskog ustanka.
Tako je. I u tom smislu, pošto Rusija i Britanija na teritoriji Srbije najčešće nemaju direktne, već samo posredne interese, tako je kroz čitavu istoriju, znači na ovom terenu ruski i britanski interese najčešće poklapaju zato što imaju zapravo, zato što Srbiju vide i Srbe kao narod vide kao sredstvo za ometanje drugih, pre svega germanskog faktora. E sad, u situaciji kad se nemački kancelar pojavljuje kao neko ko želi da kopa litijum po Srbiji, postavlja se, a pri tome ne želi da kopa u Nemačkoj, postavlja se pitanje da li Srbija uopšte ima izlaz iz te situacije, da li je to tako nekako paktiranje sa đavolom, odnosno sa, sa Britanijom, ili nije, i koja je tu uloga Amerike eventualno, i koji su zapravo to, znači, gde je taj centar, ja ću to pitanje ostaviti bez odgovora, ali gde je taj centar moći koji zapravo može Srbima da pomogne da izađu iz ove situacije i da li Srbi mogu da ponude nekoj od velikih sila nešto da ne bi ovde bilo kopanja litijuma. Šta god to bilo. Jer sada se više ne postavlja pitanje politike, morala, stava. Ovde se postavlja pitanje golog opstanka srpskog naroda i Srbije kao države. I u tom smislu, pošto je sve bolje od kopanja litijuma, ja kažem da treba učiniti sve i napraviti bilo kakav pakt sa bilo kime ko će srpskom narodu da pomogne da se otrese kopanja litijuma. Eto, to je neki moj zaključak ove priče i ja ne vidim da postoji bilo kakva sila i bilo kakva organizacija u Srbiji koja razmišlja na taj način. Možda ona postoji da ja ne znam. Ali evo, da li ti vidiš, Igore, da li postoji takva sila, da li postoji uopšte u srpskom narodu, u bilo kom, na bilo kom nivou takva vrsta razmišljenja i kako ti vidiš izlaz iz ove priče i ima li ga? Možda bi postojali ljudi koji znaju da paktiraju, što kažeš ti, sa kim god treba zarad golog opstanka naroda i države. Jer to je sad u pitanju, sve ostalo je već ispričana priča. Možda bi svega toga bilo da smo mi učili ono što smo trebali da učimo iz istorije, to je pod jedan, jer bi mnoge stvari ljudima bile jasne, pa ne bi ovde se priče ispričale, jer suština priče prvog srpskog ustanka je ono što smo mi ispričali, što si ti sad ponovio. A to je da ne postoji jasan plan. Suština drugog srpskog ustanka jeste da postoji potpuno jasan plan kako uz minimalne žrtve doći do planiranog cilja. I to je inače zaštitni znak i politika koji će do zadnjeg trenutka, do svog istrebljenja u Srbiji, pod uticajem velikih sila, o svemu tomu smo pričali, sprovoditi dinastije Obrenović. I nismo mi neko ko sad ima zadatak ili je dobio novac da promoviše Obrenoviće ovde po Srbiji, nego je to istina. Da smo mi to na vreme učili, to bi svima bilo jasno, mi samo saopštavamo istinu i neko ko je čuvao Srbe, a istovremeno oslobađao Srbiju, počeši od Miloša preko Mihajla, do Milana Obrenovića sa kojim smo se širili, proširili teritoriju, postali kraljevina, dobili svoju vojsku i tako dalje i tako dalje, pa do sve do Aleksandra Obrenovića. Dakle, sve su to oni radili, a mi samo saopštavamo istinu. Da se vratim na ono što si me ti pitao, vezano je za ovu sad situaciju, da mi imamo nekoga ko razmišlja kao Obrenovići, a to znači, ako treba čoveče, piši tamo, sklapaj pakt gde god treba i ko može da ti pomogne da ne nestaneš sa svoje teritorije na kojoj živiš od kad je sveta i veka i da tvoj narod ne nestane, jer će
uzgred budi rečeno, pored te države i naroda i teritorije, biti uništeno nešto o čemu smo pričali i u proteklim emisijama na Srbija Global i Tribalija Global kanalu, a to znači da će biti i uništena naša istorija, istinita naša istorija, jer mi nijotkuda nismo dolazili, nego živimo tu. To će prekopavanjem jednako da bude uništeno. Doduše, trude se oni odavno da to ignorišu, ali sad će definitivno biti tu udaren i pečat. Ja ne znam da takvi ljudi postoje u Srbiji, što kažeš ti, možda postoje. Ja ne znam da takvi ljudi postoje u Srbiji. Ja ne znam ljude koji pokušavaju na ovaj način da na neki način ljudima u Srbiji približe tu više dimenzijalnu priču koja je vezana za kopanje litija i ko je sve umešan i na koji način. Šta će od nas biti? Ja nisam optimista. Ja nisam optimista u smislu da će nešto da se desi. Dakle, nisam optimista kad je reč bilo kakvoj pobuni, ustancima, toga nema bez podrške sa strane. Zašto nema podrške sa strane? Zato što ovde niko i ko bi hteo nekog da pozove, zapravo u ovoj situaciji ne zna koga da pozove. Nije mu to najjasnije. A treća stvar, ovde je priča zatvorena sa svih strana što se tiče vlasti u Srbiji, ovog, kako ga ti zoveš, takozvanog predsednika, te ispada da je on trenutno svima potama, ni svima dobar, sem nama ovde, koje će apsolutno da razori, uništi i tako dalje. Pa, mislim da je sada vreme da završimo ovu misiju i da je poprilično kasno da otvaramo priču o tim perspektivama razvoja, o tome što tvrdi režim u Srbiji da je litijum šansa za razvoj Srbije, a što je odgovorilo 4% naših građana. Kakav čoveče razvoj? Čega razvoj? I hoću samo da kažem da je moje lično mišljenje da, i time samo da nazrem, pa ćemo u nekoj sledećih emisija, da je jedina šansa nas Srba zapravo u Crnoj Gori i da je to ona država koja je bar po nekim aspektima srpska i koja će ostati srpska i koja ima jedan normalan, definisan pravac razvoja, znači na onome što su potencijali zemlje, vode, vazduha, znači na nečemu što je čisto i dugoročno održivo. Tako da mislim da će naša perspektiva biti zapravo selitba u Crnu Goru, ali o tome u nekoj drugoj emisiji. Si hteo ti još nešto da kažeš za kraj? Ma nisam. Da se selimo, znači, u Crnu Goru. To je preporuka. Pa ja preporučujem svim Srbima to kao jednu vrstu alternative, jer ne vidim da je moguće, kao i ti, da se odbranimo od ovoga svega, zato što postoji konsenzus velikih sila da na ovaj način, kako su do sada uništavali ovaj narod i državu, da to nastave da rade, i imamo oligarhiju koja je to takođe u interesu, koja će naravno ovde ostaviti za sebe određene oaze u kojima će oni živeti. To će biti neki Beograd i na vodi, nešto možda po Vojvodini, uglavnom severnije od Save i Dunava. I ja ne vidim načina da u toj vrsti, kako da kažem, klopke, zamke i u toj vrsti i unutrašnje i spoljne okupacije Srbi u Srbiji mogu da opstanu. Mislim da je Crna Gora perspektiva i to je na neki način okretanje istorijskih krugova, jer ne bi bio prvi put da Srbi zapravo sklanjanjem u Crnu Goru prežive kao narod. Možda se, Aco, ja gledam ovako, ajde da budem nekako malo i optimističan, da ne završim. Možda se sve dogodi suprotno od onoga što mi ovde pričamo. Možda zaista postoje ljudi koji imaju nekakav plan za nekakvu pobunu, ustanak. Ne znam ja. Ako ih ima, oni verovatno čekali su da se završi ovo evropsko prvenstvo u fudbalu, sad čekaju dok se završi olimpijada da prebrojimo medalje, pa će oni verovatno da krenu u taj ustanak i pobunu i malo da prođu ove vrućine, kome će sad po ovom suncu da ide po ulici, da se vuče i da rešava to, tek tako to pitanje litijuma. Šta ti misliš? Pa za kraj da kažem, mislim, naravno, apsolutna podrška ljudima, šta ja znam, u Mačvi, ne znam, u Jadru, u Valjevu, koji su izašli na ulice, koji protestuju, ali opet kažem, bez vođstva, bez organizacije, bez vizionara na čelu
na čelu toga svega neće biti ništa od krajnjeg ishoda, znači krajnji ishod će biti loš, negativan i ono za što mislim da treba srpski narod, a posebno ljudi u tim mestima koje su, da kažemo, trenutno najviše na udaru, mislim da treba da se bore za to da nađu adekvatne predvodnike i da od tih predvodnika traže upravo ono o čemu smo mi ovde pričali, a to je da se povežu sa centrima moći u svetu i da dobiju podršku na odgovarajućim mestima, instancama, da mogu zaista i da sprovedu to do kraja i da zaštite i narod i državu. Jer sve drugo je laž, sve drugo je demagogija i sve drugo te priče kako narod sam za sebe može da uradi nešto, a protivno interesima svih velikih sila zajedno, to je jedna utopija, to je laž i to ko priča narodu, taj mu želi zlo, mi mu želimo dobro i to kažemo na osnovu istorijskih činjenica. Gledajte šta je radio svaki srpski vladar, i Milutin, i Dušan, i Nemanja, i Stefan Lazarević, i Milica, i Jovan Vladimir, i svi znani i neznani, do Obrenovića. Dakle, oni koji su radili ovako kako mi kažemo, vodili su srpsku državu i narod napretku, oni koji su pričali priče iz nepričave, da bi zapravo krali ovaj narod i lešili ga, oni su vodili do propasti. Srpski narod mora da sazri i da prevaziđe o komunističko ispiranje mozga, o nekakvoj neutralnosti, o nekakvom moralu u politici, o bratstvima u politici, o bilo čemu tome, kako formirate svoj privatni život i svoje porodice i kako razmišljate o napretku svoje porodice i svoje dece i kako ih učite da rade i gde da idu i sa kim da sklapaju kakve saveze i šta gde moraju da urade, nekad i protivno svoje volji, da bi došli do nekakvog cilja. Tako isto razmišljate i o državi. Država je jedna porodica. Dakle, onaj ko vam priča da možete bezglavo, tvrdoglavo, da idete sami protiv svih u životu, taj vam ne želi dobro. Znači, to sigurno ne govorite svoje deci, to ne sigurno ne govorite svojim unucima, nego im govorite da moraju da nađu adekvatne saveznike za ciljeve koje žele da ostvare i da negde moraju nešto da žrtvuju da bi došli do nekog višeg interesa. Dakle, ja molim srpski narod da počne zrelo da razmišlja o politici, da razmišlja baš onako kako razmišlja u svom životu, za svoj lični opstanak i za opstanak svoje porodice, da tako isto počne da razmišlja i za opstanak države. Ako tako budemo mislili, bit ćemo u tradiciji naših starih vladara, od Svetog Jovana, Vladimira i Bodina, pa sve do Obrenovića. Ako ne budemo tako mislili, bit ćemo žrtve kao što je propao, recimo, prvi, takozvani prvi srpski ustanak, ili kako smo prošli nakon 14. i 18. one silne pogibije u što su nas uveli Karađorđević i Pašić, ili šta su nam sačinili komunisti kasnije. Dakle, ne smemo da ponavljamo te greške, nego mudro, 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 znači tražiti saveznike za ostvarenje srpskih interesa i za opstanak srpskog naroda. Knjige Srpski pogled na svet, Nije bilo seobe Srba na Balkan, kao i Praistorija Srba, možete naručiti mailom srpskaprodavnica@gmail.com. Cene knjiga vidite na ekranu, a knjige se šalju post ekspresom.